Volao bih pre svega da se podsjetimo da je ovaj projekat koji je finansiran iz predpristupnih fondova Evropske unije iz 2010. godine, zapravo u jednom trenutku, zahvaljujući neodgovornosti nekih prethodnih vlada do 2012. godine, bio pred kolapsom. Dakle, i ovaj projekat je mogao lako i da ne bude sproveden. Međutim, odgovornošću zaista vlada 2014. 16. evo i sada, mi smo otkočili ovaj projekat znatnim izdvajanjem budžetskih sredstava da se ono što je, ja bih rekla, i nenamenski potrošeno nadoknadi i da Evropska unija nastavi da finansira ovaj projekat u onim važnim segmentima koji je bio neophodan vezan za laboratorijsku opremu, za, dakle, laboratorijsku opremu posebno vezanu za uzorkovanje. I u tom smislu želim da naglasim da je ovaj projekat finansiran od strane Evropske unije sa oko 8 miliona evra i sa strane, dakle, budžetskih sredstava Vlada Republike Srbije je učestvovala sa oko 3 miliona evra. Dakle, zajedničkim radom i sinergijom mi smo zaista jednu krovnu instituciju kontrole kvaliteta hrane, pre svega važne za naše ljude i za naše građane, ali isto tako i za proizvođače koji žele da plasiraju robu i nastupe na visoko zahtevno evropsko tržište, uspeli da obezbedimo i naravno sledeće i dalji koraci, širenje, dakle, ne samo mleka, već vezano i za, dakle, hranu, životinje, sve ono što su zaista, i to moram da podsjetim, dakle, naše građane, 2/3 propisa, zahtevnih propisa Evropske unije odnosi se na oblast poljoprivrede i zaštite, dakle, zdravlja i bezbednosti hrane. To je vrlo zahtevan proces koji zaista zahteva ne samo izmenu regulative, već uvođenje konkretnih, dakle, sistema i institucija kao što je direkcija, dakle, nacionalne referentne laboratorije, kojim se usklađujemo sa najvišim propisima i standardima. 2000. godine Evropska unija je donela takozvani beli papir bezbednosti hrane sa visokim i vrlo specifikovanim standardima, dakle, u ovoj oblasti, koji podrazumeva jedan novi koncept, a to je kontrola od njive do trpeze. Dakle, u koji su uvezani svi oni u lancu, dakle, proizvodnje do, naravno, državnih organa, inspekcijskih službi, dakle, svih koji su u lancu odgovorni za bezbednost hrane i zaštitu potrošača i, naravno, zdravlja ljudi pre svega. Mislim da Srbija dobro radi ovaj posao, to su poglavlja, kažem opet, 12, koji se odnosi na fitosanitarnu kontrolu i bezbednost hrane, poglavlje 28, to je, dakle, kontrola, odnosno zaštita potrošača i, dakle, javno zdravlje i istovremeno poglavlje, naravno, 11 koje se tiče zajedničke poljoprivredne politike i agrarnog razvoja. To su poglavlja na kojima intenzivno radimo, neka od njih imaju kriterijume za otvaranje, vrlo su kompleksna i zahtevaju puno rada, zajedničkog rada i intersektorskog rada, dakle, svih nas i u vladi, ali i svih drugih koji su u lancu proizvodnje i uopšte bavljenja sektorom, dakle, poljoprivrede i uopšte proizvodnje i distribucije hrane. I mislim da jeste pred nama dug posao, ali ovo je zaista veliki i važan korak koji će znatno unaprediti kontrolu kvaliteta, dakle, prehrambenih proizvoda i koji će znatno doprineti zdravlju naših ljudi i promociji poljoprivrednih proizvoda i plasmanu na inostrana tržišta. Suština pregovora, posebno kada pristupate zajedničkoj poljoprivrednoj politici, koja je najzahtevnija, dakle, gde su sve države koje su pregovarale uzimale izvesne tranzicione periode. Tranzicioni periodi koji se pregovaraju jesu upravo zbog toga što države članice imaju čitav niz subvencija kojima se prosto podiže konkurentnost njihovih proizvođača, što zemlja kandidat nema u tom trenutku na raspolaganju, a sutra mora da izađe naš proizvođač na vrlo zahtevno evropsko tržište i da ne bude zgažen, već da bude, dakle, dobro pripremljen. U tom smislu se u pregovorima tranzicioni periodi uzimaju za različite nivoe, dakle, usklađivanja sa određenim parametrima, te tako sadašnji nivo, dakle, nije nešto što je negativno ili u suprotnosti sa bezbednošću hrane, već nije u potpunosti usklađen sa onim što su drugi postigli ulaskom u Evropsku uniju. Prosto zajednička poljoprivredna politika je veoma zahtevna i komplikovana i u tom smislu samo da bude razjašnjenje da prosto nije nešto što ugrožava
ugrožava bezbednost građana. Mi smo sada dobili, odnosno očekujemo u najskorijem periodu, takozvani izveštaj o ispunjenosti merila za otvaranje poglavlja 11, koje se tiče upravo dakle, poljoprivredne politike i ruralnog razvoja, tako da dakle, onog trenutka kada budemo ušli u otvaranje poglavlja, krenut ćemo naravno sa podizanjem standarda u svim oblastima, ali prosto da ne bude zabune, nije ništa što je suprotno bilo kakvim dakle, bezbednostnim standardima u smislu bezbednosti hrane, već jednostavno za svaku državu kandidata je ostavljen neki prostor tranzicioni da pripremi svoju poljoprivredu i poljoprivredne proizvođače za izlazak na evropsko tržište.